Gdje ste ljudi, Branko, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas pravimo reakciju na jednu Bakinu pesmu, ali prvo želim da pozdravim, samo da mu posjetim njegov YouTube kanal. Pozdrav za Smoleta i svi idite na njegov Insta, zapratite ga bre, piše vam gore @bozo donja crta S123. Lajkajte, šerujte, sabajte se na njegov video, uključite zvonce, pošto lik i dalje snima, i on isto snima Minecraft preživljavanje i tako to. Ali obavezno, također, sabajte se i na moj kanal. Ljudi, prešli smo 20 saba, to je ono, za mene je baš sjajno. 21 pretplatljeni korisnik, tako da ljudi, zbog toga snimam reakciju na Bakinu pesmu. Malo imam vremena za to. Tako da ljudi, ova ovdje pesma, ja sam već slušao, onako malo je, kako da ne kažem, Baka je, brate, mogo da nađe možda i bolju osobu za da snima sa njim, ali pogledajte ljudi ovo, tako da ima da uradimo reakciju. Čekajte da pomerim. Sve u životu mom, u srce udaraš ko Opa, ovo je prva pesma u kojoj Baka nije počeo ono da kao repuje i to. Da ono govori neke baš dobre rime kao drug, na primjer, ili ono moje, ili tako to. I imat ćemo reakciju i na ovo. Tako da ništa se ne brinite. Perverzija. ani nismo zajedno, a ja se nadam da ti još nisi video. Ljudi, vi možete da primetite da je ova slika žene zakačena za facu neke osobe. Da sam za tebe ja, tako privlačan i mlad, za tobom bih ja pravio bebe. Wow, Baka. Nisam to očekivao od tebe, ali šta on ovo vozi? Je li Lambo ili ono njegov auto? Nisam siguran, ali ovo niči ko da, ovo je definitivno zalepljeno. Ne vidiš da misli samo na tebe, nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Sarajo. A to je Sarajo. Ko je beše Sarajo? Znam za Andriju, ali za Saru. Čekaj, je li Sarajo ona što je snimala sa Bakom? Nije sa Bakom, sa Andrijom. Možda, ko će ga znati? Vidjet ćete. Vremena za to, kao svetli zrak u tami, tvoja boja pa me mami. Ne znam ko je on. Ovo je onaj njegov drug. Prijatelj onaj, što je bio sa njim u zoološkom vrtu. Ja mislim da je on, nisam siguran. A u Baka ovo je malo u onome pravcu gej. Previše. Čekam da mi budemo sami, imam vremena za to, kada god te vidim sviće, ti si jedno divno biće, da li hoćeš sa mnom divno biće, imam vremena. Čovjek, Baka je rekao da neće viski i uzeo i donio mu lik limun i scedio mu. Sad za to, imam vremena za to, za mene prava si, kao lava si, a ja ne spavam ni, jer sam bez sna, u stanu sedim uvek sam. Ljudi,
Ovo je velika suma novca. A šta je sa bakom? Mislim svaki dan, na ruci imam Rolex sat od 10K. I kako ne vidiš da mislim samo na tebe, nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Cara, jo, imam vremena za to. Brate, ovo se baš primećuje da nije žensko. Nekako krupno je previše telo, građa. Jesu ona uzeli kobasicu, šta je? Kao svetli zakutami, tvoja boja pa me mami. Jedva čekam da te predstavim mami. Stvarno? Imam vremena za to, kada god te vidim sviće. Ti si jedno divno biće, da li hoćeš sa mnom ti na piće? Imam vremena za to, sad za to, sad za to, sad za to. Brate, baka, zar nisi mogu da nađeš bar žensko? Ili da pitaš ja Saru, jo. Pošto to je baka. Najjača institucija na Balkanu. Mislim da sam sjeb, jer oblačno je nebo. Pomislim na tebe i na nas, I uvek kad ti je teško, tu Da, ono je lutkica ili nešto. je moje čulo šesto. Tu sam za tebe, zauvek znaj. Iako ne vidiš da mislim samo na tebe, nisam mili, ali zbog tebe bit ću treper. Cara, jo, imam vremena za to. Kao svetli zakutami, tvoja boja pa me mami. Jedva čekam da mi budemo sami. Imam vremena za to, kada god te vidim sviće. Ti si jedno divno biće, da li hoćeš sa mnom ti na piće? Imam vremena za to, sad za to, sad za to, sad za to. Imam vremena za to. Baka, pa... Ne znam šta da ti kažem, ali... Da nisi mogu da nađeš... bolju osobu. Za tu pesmu. Samo da vidim ko je ta Sara, jo. Sara, jo. To je Sara, jo. Ok, ništa baka. Mogu si da nađeš bolju osobu, vrate, za taj sport. Što malo je... Kako da ti kažem, malo je... u smislu... Malo podsjeća kod da si postao malo gej. Ali to valjda nije tačno. Ako se to ispostavi da je tačno, ako ti si prop. Naprosto prop. Ne znam ljudi što ja ovo listam. Ne znam što sam ja ovo listao ljudi, ali posle ovog videa jeste da sam izbacio nekoliko videa danas, 2 videa. I ovo će biti 3. I plus ćemo imati 4. O, evo je Gendrija. Ana nikad ne odustaje. To ću poslušati kasnije pa da vidim da li ću raditi reakciju na to. Ali to je to od ovog videa, nadam se da vam se svidio i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ostavite like, share i subscribe.